Aca, lep dan, moram prvo da se pitam kako ovo vreme utiče na tebe. Ja se promenila sad od kako su došli ovi lepi dani? Ovakvi dani, da ne počnu samo one velike vrućine, a ovo mi je top, ovo mi baš odgovara. S obzirom da sam u studiju non stop, malo slabije i ovaj vidim belog dana. Tako da, ovaj, dobro je, zadovoljan sam. Je li imaš vremena da odmaraš? Pa sad ovih dana slabo, jer sam u studiju svaki dan, ovaj, od jutra do večeri, tako da dok to ne završim, nemam vremena, posle to već biti. Ono što smo videli da je nedavno snimljen duet sa Editom. Ako se ne varam i spot. Kako je to sve izgledalo? Kako je došlo do te ponovne saradnje? Pa kad nešto dobro ide, nema potrebe da se menja. Tako da, eto, desila se i ta treća pesma, vidjet ćemo kako će da prođe, ali nama se dopada, kao i one prve dve što su bile, nekako to tako ide. Desilo se, ja spremam sad svoj album, da li ćemo pre toga izbaciti ili posle toga, to o tom potom. Ko je teže za saradnju, ti ili Edita? Ja, u svakom slučaju. Priča se mnogo o ciframa albuma. Je li stvarno iznosi onoliko koliko se priča da su to desetine hiljada evra i ostalo da bi bile dobre pesme? Ne znam šta vam kažem, koliko para, toliko muzike. Je li teško pronaći dobru pesmu? Kako kad? Sve u pitanju su autori tu. Kad se njima pišu dobre pesme, oni pišu, u stvari sve zavisi kako ih radi. Možda na ovo lepo vreme prorade i oni. Je li posle albuma ide neki veliki koncert? Pa prvo što će veliko biti, bit će jun, prvi jun će biti Niš, Tvrđava. To je ono veliko, gde je baš onako ogromno, pre tri godine, pre pretprošle godine sam imao tamo koncert. To će biti to prvo, a posle toga ima mnogo toga, tako da ima na sajtu, ja mislim. Beograd? Biće Beograd. Biće, ali ne sad u ovom periodu, jer smo zakasnili sa albumom, bilo je planova i svega, ali to onda planiramo tamo možda septembar, oktobar. Jel će biti neka onako tvoja balada sa kojom ćeš oduševiti publiku ženskog pola? Biće i balada, biće i brzih pesama. Prvi put će biti malo više brzih. Eto. Jel ti to teže ili lakše? Šta više voliš? Šta onako ti prete? Ja više volim balade, tako da... Kako bude, biće. Hvala puno. Ćao, živjeli.